Beorol, 10. proizvodnja na svetu. Da su nama potrebni mnogo veći kapaciteti, mnogo veće ulaganja. Ja navučem toliko repromaterijala, pri tom obimu proizvodnje i obimu prodaje kao za 10 godina naredno. Pa trči od sajma do sajma. Sve je to bilo malo, ništa, nikakav to izvoz nije bio. Ali mi smo imali taj najbolji balans cene i kvaliteti. Eto, onda smo uspeli da izađemo na to tržište i da budemo prepoznati.